Ćao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi... Moramo ponoviti. I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas smo tu sa mojom najboljom drugaricom, cosplayerom, Uno Mariderion. Moment kada Kika blamira svoju najbolju drugaricu u gradu. U redu je Una, svi nas gledaju, navikni se. To je zato što smo bre najbolje mačke ovde. Debra, ne, odustajem, ne mogu ovaj cringe, izvini, stvarno. Nemoj, daću ti pare. Daću ti pare. Okej, okay, u ovom videu ćemo Una i ja da radimo challenge koji ste nam vi zadali na mom Instagram profilu. I ne zaboravite me zapratiti na Instagramu KikaX3, link u opisu profila. I ostavit ću njen Instagram, ajde. Bavi se cosplayom i bavi se cosplayom, to je to. That's everything she does. Ali Mirina će da odluči koja od nas neće da radi challenge. Znači, ako je challenge, skočimo u fontanu, mi zavrtimo Mirindu i ona odluči. Tako je. Znači, Mirinda neće je... Neće biti namešteno, znači 100% true, 100% real. Znači, namešteno. Trakinja Grubor je rekao radite sklekove. Evo, ako sad ćemo da vidimo, ja ću da zavrtim. Jako. Polako, Čekaj. Izgleda je Mirinda rekla da ja moram da radim sklek. I ovako, ja sam komentator ovih današnjih sklekova na Trgu Republike i imamo Kristinu Đukić. Bravo! Kreći! 10 sklekova, ajde! 1... Ma vidi... Mission failed. We'll get them next time. 1... 2... Čekaj, zaista. Vidiš da se zacrvenela, molim te. Ja mislim da je najveća fizička aktivnost koja ona imala u proteklih... Bilo dobro. Pa mislim... Ajmo. Ok, sledeći challenge je da zagrlimo neku random devojku. Ajde da vidimo. Mirinda, šta će da kaže? A hoćeš ti sada vrtiš? Ko je da vrtiš? Ajde. Tebe. A namestila si? Ma da, ma ja namestila to mojim super moćima, vrati. Ali namestila? Ne mogu. Evo, 3, 4, 7. Ne mogu, ne. Ćao, izvini, imam izazov da zagrlim neku devojku, jel mogu vas da... Hvala ti, izvini, hvala. Dobro, uspjela smo. Malo sam se postidela. Ja sam se postidela. A sad ti radiš. Ne zanima me, ti radiš challenge. Mirinda će da odluči. Dobro, ajde. Muva i prodavca na trafici. Okej. Okay. I Una, muva, prodavca na trafici. Gde ćemo da nađemo? Ćao. Izvini, možeš žvaka? Aha, okej, okay. Ali nisam mislila na tu žvaku, nego na onu drugu. Pomad. Ne, nego. Izvini, isti na izazov. Ali ki umro od svega. Ne. Bravo. Okej. Legenda. Ovo je prošlo, idemo dalje. I sledeći challenge je priđi strancu i reci da snimate YouTube video i samo šutite i napravite baš neugodnu situaciju. Okej, okay, to je cool. Kome ćemo? Ne znam. Snijamo video za YouTube. Ne, okay. Aha, stranice. Okej, okay, we're filming a video for YouTube. May we ask you like a few questions? Yeah, yes. Okay, okay, just watching the camera now. Is this like a... Just watch. Okej, okay, sledeći challenge je da ležim, neko od nas da leži na podu 10 sekundi. Okay. Ajde 20. Ajde 20. Ajde zavrti. Kamerman. Opet ti. E, taman, vidi, to je super što je ispalo na tebe, taman imaš te naočare. I onda legneš na pod, na sred knjeza legneš i snimamo reakcije ljudi. Ajde da imamo. Moderna umetnost. Slobodno prođete.
A trebala sam i svog kuga da snimam, znaš koje su to face bile, vrata. Kako je bilo ona? Malo sam pucrnela, sad mi taj onako... Je ti bilo neprijatno? Ne. Ja svaki dan. to je moje mjesto za sunčanje. Dobro, bila si dobro. Dobro, pošto trebam vremena, pošto je kamera iz 2009. Ok, sljedeći challenge. Neko rekao, obruka je pred ljudima kad odete u neku radnju, kad uzme ona nešto u ruke, ti se deri, o, ona krade, ona grade. Ne, prijatno, brate, rade tu ribe, sad ih ja za jebe. Ok, ljudi, izašli smo iz prodavnice zato što je malo bilo neprijatno, nismo htjela da zezamo djevojke koje rade u toj prodavnici, tako da challenge je failovan, ali zato ćemo sad da zadamo, tačnije da uzmemo jako hard extreme challenge, a to je da skačemo u fontanu na minus 20. Pa jeste, minus 20, ljudi, pravi se. Svi hodaju u jaknama. Ovo jakna, za pa minus 20. Ja sam u jakni i u ovom crop topu, brate, na minus 20. Okej. Ne da plivaš u toj jaknici, onako. Ja sam jaka devojka i ja nemam problema da skočim u fontanu. Deco, ne radite ovo kod kuće. Ja sad idem da skočim u fontanu. Ona fontana ti je bolja. Ajde, idemo u drugu fontanu. Ok, ostale su patike tamo na prodaju, aukcija. Zamisli, prođe sad, neko je samo im pokupi patike. Ok, ljudi, uspjela sam, skočila sam u fontanu. Iskreno, koliko je stepeni? Od prilike, šta misliš, nekih 15? 14-15, ako ne. Ja sam to uradila za content, vi to uradite, nemojte da skačete u fontanu, ali bar bacite like na ovaj video. Ovo je moja najbolja drugarica, Una Obrić. Cosplayer, ostavit ću njen link u opisu. Hvala Mirindi što nam je pomogla i što je u većini slučajeva izabrala nju da uradi challenge. I da, hvala. Hvala joj što je izabrala baš mene da ja skočim u fontanu. Ok, tako da ljudi, to je bilo to od ovog videa. Ja se iskreno nadam da se svidio. Ako jeste, znate šta treba da uradite i pišite mi dole u komentaru šta bi želeli još da snim. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!